Dobar dan, dobrodošli u moje video. Kad sam pričao o ovim radovima, mnogo vas je govorilo, pa nema ništa od toga, kome treba to? Kakav parking, u kakvom parking stradi, kako učenje? Evo vidite kakav parking, kakvo uključenje, uskoro će se rušiti ovaj objekt iza i on će skrenuti naravno sa daljom realizacijom još jedan novi izlaz prema autoputu. Uz ovaj postojeći trebalo bi bude još dva. Ajde imamo šta piše na ovoj tabli. Evo, ovo je nova tabla koja je postavljena. Znači ovako. Kao što i sami vidite, znači izgradnja saobraćajnice sa infrastrukturom na lokaciji autokomada. Druga faza, nova 5, izgradnja saobraćajnice, javni parking, građevinska parcela. Evo, ovo je znači taj deo plana koji ide, kao što vidite, trenutno kako se radi i objekti sa desne strane, znači ispred na ovom kraju videa, evo ovde, upravo tu je lokacija gde bi, gde je sporno, naravno, što bi trebalo da se proširuje. E sad, da li će doći do rušenja tih objekata, da li će se to dalje raditi, ne znam, ali navodno je priča da hoće. Početak 24.4.2023. 240 kalendarskih dana. Evo sa lice mesta, da vidite kako to izgleda. Deo koji su oni odradili, naravno nazire se kako će izgledati parking i sad ćete imati priliku normalno i dronom da prođemo. Ovaj inače plan je postao još kada je kompanija Delta trebala da zida sa leve strane, naravno ovde kod šume, trebala je da pravi Delta planet i tada je postao na renderu ovaj parking, tako da ćemo da vidimo šta će to biti dalje. Ima posla. A evo i ovde, nova priča, još jedna tabla, privremeno parkiralište Park & Drive na autokomandi, 137 parking mesta, 7 parking mesta za osobe sa invaliditetom i park za bicikle. Evo, to je to, znači dva različita parkinga, dve različite priče na dve različite strane. Majstori su tu, rade, nisu prekidali, sem u nekim podređenim trenucima, naravno kad je bio, kad su bili praznici, ali ide to polako. Ovo je prvi izlaz koji je napravljen, a sad ću vas odvesti dole i do drugog izlaza. Ukrštanje sa autoputem i normalno smanjenje gužve, zato što svi oni koji hoće da idu na autoput moraju preko autokomande da dođu i dalje. Sad će imati prečicu. Ovde je do pre nekoliko dana naravno bilo veliko brdo sa autoputa, ste mogli da vidite kako to izgleda. Sada je to sve sklonjeno, preko puta već urađena ovaj deo ulice koji ide prema parkinzima, a ispred nas ta firma koja stoji, o njoj se pričalo ranije da bi trebalo da bude uklonjena, je sada, ja ne znam dok se stignu sa tim, naravno. Ovde će biti još jedno uključenje, pravi se, znači pristupni deo, da možete da uđete prema naselju. Ovo deo ne izlazi na autoput, izlazi prema naselju. Veliki posao je odrađen. Idemo dalje, idemo da podignemo dron i onda ćete imati uvid u sve što priča.
Sada mi je...